Evo nas, poštovani gledaoci, ponovo sa vama, moji novi gosti u studiju, Slaviša Stojinović, direktor rukometnog kluba Metaloplastika i Marko Petrović, trener golmana fudbalskog kluba Mačva. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje te našli. Evo, ja u najavi rekao, Metaloplastika ovog vikenda nije imala svoj meč, naime odložene utakmice sa ekipom Novog Pazara, ali to ne znači da Šapčani nisu vredno radili i trenirali. Kada će se igrati ovaj meč i šta je ono što sledi? Koliko znam, još jedna utakmica sa ekipom Rudara do kraja ovog dela takmičenja, Slaviša. Tako je, utakmica protiv Novog Pazara će biti odigrana 16. decembra, a pre toga imamo redovno kolo u Kostolcu 12. decembra. Kao što si rekla, ekipa je normalno trenirala, spremala se za te utakmice, gde očekujem da ćemo odigrati dobro i da ćemo nastaviti taj niz dobrih igara pre svega i da ćemo završiti godinu u dobrom raspoloženju. Svakako, pričat ćemo i o rezultatima i o tome šta se do sada uradilo. Ono što želim da te pitam, ti si poslednjih nekoliko kola i vodio ekipu s obzirom da je bilo zdravstvenih problema vezano za COVID i u stručnom štabu. Kakva je situacija sada i u stručnom štabu i igrački? Da li su svi zdravi? Pa, posle dužeg vremena, mislim da od početka nismo nijednu utakmicu imali kompletnu ekipu, da su svi bili zdravi. Sada, od danas, su svi u pogonu, sem Tunižanina Aidija, koji je operisao koleno. Šef stručnog štaba je cijelo prošle nedelje normalno radio sa ekipom, tako da moglo bi se reći kompletni nastupamo ove dve utakmice. A to u prvom delu pitanja, ništa, vodio sam, jer trener je imao zdravstvenih problema. U suštini ja sam neko ko je prisutan svakodnevno na treninzima, sa ekipom sam stalno, tako da momci su dali sve od sebe da pomognu i meni i stručnom štabu i odradili su to na najbolji mogući način. Jeste, koliko znam, samo je nesrećno u Nišu, završeno porazom, sve ostalo. Taman je to se zahuktalo onako kako je trebalo. Jeste, dobro je. Momci su stvarno bili dobri, dobro su trenirali, dobro su igrali. Kao što si rekla, samo tu poslednju utakmicu smo izgubili, u poslednjoj sekundi smo primili gol, ali dobro, Bože moj, ima. Ima dana. Da, ko zna zašto je to dobro. E sad, kada je Metaloplastika u pitanju, Slaviša, evo rekao ja, pa ne možemo još da onako definitivno sumiramo rezultat, ali trenutna pozicija na tabeli ove B grupe Arkus Lige, Metaloplastike je treća, znači Železničar ima 15 bodova, Rudar 12, Metaloplastika 11, Novi Pazar 10, imaju još dva kola da se odigraju. Mi smo u načelu kada je krenula sezona rekli da je play-off cilj, je li tako? Kako si zadovoljan rezultatima? Pa kao što sam malo pre rekao, stvarno smo dosta pehova imali, ali bez obzira na sve to, dosta mladih igrača je dobilo priliku, što nam je bio cilj pre početak sezone, da dosta mladih igrača poniklih u našem klubu dobije šansu kako bi i oni ušli u neki sistem i osetili šta znači boriti se u Super Ligi za bodove. Tako, kada se sve sagleda, sve okolnosti koje su bili, možemo da budemo zadovoljni. Kao što znamo, play-off počinjemo svi od nule, tako da bitno je samo da budemo te prve četiri ekipe kao što ćemo i biti i nadam se da će iskustvo tih mladih igrača dobro doći u play-offu, da siguran sam da će dobiti oni i tu neku svoju priliku i očekujem da ostvarimo neke naše ambicije. E sad, u ovoj sezoni je gotovo nov tim u odnosu na prethodnu. Dosta izmena je bilo, hajde tako da kažemo. Otišlo je veliki broj igrača koji su bili standardni. Došlo je dosta mladih. Uvek u sportu treba imati strpljenja, naročito za mladog igrača. Tako da možda mnogi koji su u početku bili nešto skeptični rezultatima, moraju da budu svesni da sve mora da prođe, jel tako, određeno vreme kako bi to došlo na svoje mesto. Ali ono što želim da pitam, u ovoj godini je i drugačiji sistem takmičenja zbog ovog svega što nam se dešava. Nema regionalne lige, jel tako, u ovom trenutku je nema. Domaće prvenstvo je podeljeno na dve grupe, pa je veći broj ekipa.
Da li je to donelo neku bolju promenu, odnosno bolji rezultat ili ne po tebi? Znate kako, ja sam od samog početka bio protiv ovog sistema takmičenja, gdje sam jasno i svima dao do znanja da mi kao klub, ja lično protiv toga, jedina korist od ovog sistema takmičenja je ta što sad stvarno imamo više prostora da damo mlađima šansu da igraju. Jer, kažem, ovaj prvi deo u grupi nije svaka utakmica toliko bitna, ima prostora da dobiju svoje minute i da napreduju kroz te utakmice. Opet, sa druge strane, ubeđen sam da nažalost, Srbija nema kvalitet za 16 ekipa u najvišem rangu. I siguran sam da bi bolje za naš sport bilo da je to jedinstvena liga od samog početka sa 12 klubova, gdje bi se najbolji susreli i na kraju prvenstva koji ima najviše bodova, neka bude prvak, kao neka što je bilo. Tako je, slažem se u potpunosti sa Slaviša. I Metaloplastika je poslednjih godina zaista imala sjajne golmane na golu i mogu slobodno da kažem, evo, barem u svoje lično ime, da mislim čak da su bili možda i najbolji, po najbolji deo tima. I u ovoj sezoni, hajde da kažem, Bomaštar se istakao zaista svojim odbranama i evo nekako došlo vreme da i on dobije pravu šansu i da bude prvi golman. Jeste, pa kod nas je uvek, u nekoj bliže prošlosti radilo se dobro sa golmanima. I tako je ovaj situacija se nekako namestila da uvek je neko od bivših golmana bio tu u klubu i da uvek je taj neko insistirao da je to mnogo bitno, da mora da bude profesionalni trener golmana koji će svakodnevno da radi sa njima. I slažem se sa tobom da u posljednjih nekoliko sezona golmani su bili stube ekipe. Bomaštar ove godine dobio pravu priliku, već je tu 5 godina, doveli smo kad je bio jako mlad, 14-15 godina, i za sada to sve super ide, opravdava to što smo verovali u njega i što smo mu pružili šansu i siguran sam da su njegovi dometi visoki. E sad, sa druge strane, Metaloplastika ima i svoju drugu ekipu koja se takođe takmiči u prvoj ligi. Škola rukometa, znamo već koliko je masovna i brojna. Kakva je situacija trenutno sa ostalim selekcijama, evo, s obzirom da li treniraju, igraju, takmiče se? Druga ekipa je sad prekinula svoje takmičenje zbog ove situacije. Rukometni savez Srbije doneo odluku da se prekine ovaj deo takmičenja. Ostale ekipe treniraju svi sa svojim trenerima, tako će biti do pred sam kraja decembra. Što se tiče, malo pre sam zaboravio da napomenem da imamo još 2 golmana iz naše škole koji su tu pri prvom timu i koji su odličan potencijal i nadam se da će za koju godinu njih dvojica biti tandem u prvom timu Metaloplastike. Evo, to je upravo ova priča o kojoj smo malo čas govorili. E sad, Slaviša, hoću još samo da te pitam za kraj, s obzirom da smo rekli da su ostala ova 2 kola da se odigraju, kakvi su neki planovi do kraja decembra, do kada će momci raditi i trenirati, ima li vremena za pauzu ili neće biti pauze? Pa ima vremena, naravno, mora da bude pauze, momci moraju da se odmore, da se osveže. Mislim da je trener Vuković napravio plan do 26. decembra da se radi i da će 8. tačnije, posle Božića, da kreću ponovo sa treninzima, s tim da će svako od njih dobiti svoj program šta treba tačno da odradi u tim danima pauze da bi došli spremni, jer brzo će taj nastavak, već 31. januara je prva utakmica, 21. februara počinje play-off, tako da je sve to tu blizu i da imaju dovoljno vremena da se spreme i da budu pravi u play-offu. E sad, ova godina je svima specifična i evo ovakva kakva jeste. Po čemu ćeš je pamtiti, sem po ovom specifičnom, hajde da kažem, načinu takmičenja i tako, šta je po tebi bilo najbolje, naravno, kada je Metaloplastika u pitanju i ova godina? Ova situacija je toliko specifična da sve ostalo pada u drugi plan i ovo je stvarno nešto što verovatno jednom u ne znam koliko godina se sreće, gde smo prinuđeni da dosta stvari improvizujemo jer se nalazimo u tim problemima kojima jesmo i to je glavni utisak za ovu godinu.
Hvala što ste izdvojili vreme, što ste bili moji gosti. Puno sreće u nastavku ova dva kola, da se to završi onako kako treba, ovaj, novim pobedama. A mi smo tu da ispratimo sve vaše rezultate i sigurno se vidimo, ako ne u ovoj godini, još jednom, onda barem kad počnemo novu godinu, da počnemo onako lepo, sa lepim vestima. Hvala. Dobro, hvala. Naravno, slavim se.